Show. Koreografska proba protiče teško zato što meni jako loše ide učenje pokreta. Pa meni je okej koreografija, tako da naučit ću je ja. Da, Nije teško. Ana će me naučiti. Tesno, tesno, Bravo, mešaj mi bravo. to, sestro. Tesno, tesno, Pam, pam, pam. Bravo, bravo, devojke. To je taj duet Da. koji svi traže. Od uvek ovde sve ti pripada, dok svaka reč u prazno propada. A rekli smo nikad, ne reci nikada. Nemaš ti tu širinu. Čekaj, nemoj da se dereš. Nemoj zbog tebe. Nemoj zbog glas. Nemam vozduh. Pa nemaš vozduh, ali nemoj da se dereš sad. Sad rešavam ovaj deo. Nikad ne reci nikada. Zbog tebe to kažem. Da se ne trošiš, čoveče. I onako ti je glas otišao. Sviđa mi se što prosto i on i ja najviše volimo da pevamo balade. I imamo tu neku emociju kad pevamo balade, pa mi se sviđa što smo dobili priliku da budemo zajedno u duetu. Uzalud te pravi. Da staneš, pa sad. Malo žustro. Ja sam kao Tako je. I dolaziš ovde, na ovo mesto gde, bum! Divna je Bojana, zaista, u svakom smislu. Mislim da je ovo pun povrat. Mi smo sad sa tebe, otišli smo na nju. To je tačno te, ne vidimo tebe više. Ti si sad tamo i sad imamo njenu interpretaciju. To što mi je Pavle par, definitivno mi samo olakša. Hvala. I meni olakšava. Dok svaka reč u prazno propada. A rekli smo nikad, ne reci nikada. Nemaš ti tu širinu. Tvoji mi dodiri blede. Umesto da mi o ljubavi pucaju kosti i žile se lede. Ovo je bilo malo izazovno, meni vokalno. Tek otkrivam svoj vokal. Njoj da se ne razboli, da ostane zdrava. Nemam glas, Amadora sa pajama. Da, ali se snalazi. Mislim, ja ću je prevoditi, pošto sam naučila makedonstina Kristinata. Da, ne se Kristinata Okućata, ajde džeta. Na naše iznenađenje stvarno smo se svi mnogo zbližili u kući. I bilo je tu malo i nesuglasica, ali vremenom stvarno smo se... Aj što funkcionišemo, nego smo se stvarno i zavoleli. Nema simpatija. Nema. Niti će biti. Samo drugari i to je to. Da. Ja sam rekla da, nema simpatija. Znači, kažem, uzmi telefon i snimi i sad ti dođeš meni i kažeš. Uzmi telefon i snimi. Može. Vidjet ćemo samo, kažem ti, 100 otprilike Treba ovo kolike. zapamtit kuka, ali... Da naš nastup ima najviše pregleda. Da, naravno. Dobro, ajde, može. I sad si ti tu. Sad je, ona je unutra, ti si s polja. Ali ti bukvalno kao da sve vreme... Ti pevaš, u stvari pratit će te kamera tako da mi vidimo kao da je to platno neki izvor energije koji vam ne dozvoljava da budete zajedno. Pa gluma. Mi smo u slobodno vreme i glumci. Tako je. Pratite nas, lajkujte, šerujte, streamujte i uživajte u nastupu. Tako je. Ja ću samo sa vama danas da pevam. Dobro. I toliko je. Neće više nikada peva. Nemoj, možeš tiho samo. Ali ti ne znaš tiho. I ovo je Ali glas. ne znaš ti tiho. Gledajte nas, jer će Reljin tim da pobjedi. Tako je, ponovo. Vežbamo i da pokidamo na nastupu kao i uvek do sada. Može? Može. Ajmo. Idemo! IDJ Show.